Mi smo policija, institucije sistema, tužilaštvo i ostalo, znači mi imamo znanje da se menjaju. Znači jedni nakaradni totalitarni centralistički sistem, Srbija totalitarni. Hvala što ste došli danas, znači tematska tribina u sklopu proslave 4 godine rada nezavisne radio televizije TNT. Bio sam slobodan da pokušam da pozovem eminentne goste, a vezano je za tematsku tribinu sa jednim naslovom, a to je korupcija. I mislim da u ovom trenutku nema interesantnijih i pozvanijih da pričaju na tu temu nego upravo ovde prisutni profesor doktor Čedomir Čupić i profesor doktor Zoran Stojiljković, predsednik Agencije za borbu protiv korupcije i potpredsednik ili član, sad ja ne znam tačno koja je funkcija profesora Zorana Stojiljkovića. Zbog konsultacija, da vam sad ne bi objašnjavao, danas nije prisutna Verica Barać drugom prilikom o tome, ali u svakom slučaju ovi su ljudi više nego pozvani da vam daju sve informacije koje su potrebe, pa bi u ovom trenutku iskoristio i dao reč ovde uvaženom profesoru doktoru, znači Čedomiru Čupić, predsedniku novo formiranog tela jedne nezavisne institucije koja bi trebala u nekom narednom periodu da da vrlo ozbiljne rezultate na polju i u oblasti u kojoj očigledno ova država, kao i sve tranzicione države, imaju veliki problem. Znači, gospodin Čedomir Čupić. Hvala. Najprej da vas pozdravim. Nije lako baš u ovakvom predvečerju koje je dosta sparno i dosta teško, ali vidim vi ste zainteresovani. Ja ću u ovom delu koji sam prosto zamislio kao jedan uvodni deo nešto malo reći o samoj pojavi korupcije, o tome kako je njeno prisustvo u Srbiji, kako je stanje do sada bilo u borbi protiv korupcije i šta se očekuje u budućnosti. Najprije da kažem da je korupcija od onih pojava koja je kad se rašire u nekom društvu ili pojave, a niko to ne zaustavlja, upravo pojava koja sve razara, sve uništava i sve dovodi u pitanje. Najpre ona dovodi one bitne vrednosti koje su značajne za društveni i politički život, a to je slobodu, jednakost, ali i pravdu i prava građana. Čim je neko na koruptivan način nešto dobio, na taj način je neko drugi oštećen. Korupcija inače kao pojava je stara, može se reći kao od početka organizovanih društava. Velike države, velika carstva i civilizacije kad su propadale, posljednji stadijum njihove propasti bio je upravo to što su se kupale ili valjale u korupciji. Korupcija je u stvari pokazivala da tu više nema opstanka i da to do kraja će biti uništeno i razoreno. Tako je propalo i Egipatsko carstvo ili da kažem cela jedna civilizacija, tako je završio i grčke državice, Rim je tako završio, a i posljednja velika imperija koju mnogi od nas su prisustovali ili prisustovali, to je bio Sovjetski savez, upravo u času kad se raspadao, tu je vladala neviđena korupcija. Ja sam bio 90. godine u Moskvi i prosto video sam to svojim očima. Kada imate stanje u zemlji da, na primjer, ne možete normalnim putem nešto da dobijete, ali ovim drugim putem možete sve da dobijete. Tada mi je rečeno, sve se ovde može kupiti, i avion, i kamion, i činovnika možete da kupite, i celu instituciju možete da kupite, i tako dalje. I onda mi je bilo jasno da će se Sovjetski savez raspasti. Uskoro se to i desilo, videli ste kako se raspao. Dobra je situacija što nije završio u velikim ratovima, iako i bilo je tamo tih, da kažem, nekih ratišta kao što je Čečenija i još nekih sukoba vezanih za bivše te Sovjetske republike koje su ratovale, ali vam govorim kako je to zlo korupcija. Naravna stvar, korupcija kao pojava, ona je kriminalna, tako da ne može se razdvojiti korupcija i kriminal. One se mogu analitički posmatrati, odnosno svako koruptivno delo je u stvari i kriminalno delo. Vi ulazite tog istog momenta u kriminal, kad se služite korupcijom. Naravna stvar, korupcija, carstvo korupcije je autoritarni poredci i siromaštvo. Mi nemamo više autoritarni poredak od 2000. godine,
ali imamo siromaštvo. I siromaštvo je to u stvari što ovde produžava korupciju. Sećam se 2000. godine u oktobru mesecu gostovao sam sa profesorom Ratkom Božovićem na televiziji Beogradskoj, prvi put posle ne znam koliko godina, jer nisam imao pristupa. Tada sam u toj emisiji zajedno sa profesorom opomenuo mnoge od onih koji su bili moji lični prijatelji, ali da kažem i ljudi s kojima sam svih tih 90. godina prošao sve proteste, pa i onaj sjajni protest 96. 97. građanski, tada sam rekao, gospodo, znači poznao sam te ljude, nemojte da se igrate, da slučajno bilo kakvu saradnju sa rđavim ljudima sada ostvarite. Jer rđav čovek, a naročito čovek koji je, jel tako, stekao bogatstvo na nelegalan način, on ne daje lako novac, ali kad vidi da gubi sve, on će da podeli. Tog momenta kad vam stavi, ako gubi 10 miliona maraka, tada su marke bile, ovaj novčanica koja se ovde cenila, ako vam stavi 5 miliona, on vam je stavio i rešio možda probleme i za neke vaše buduće potomke, ali isto u tom momentu on je vas uvezao i zavezao. On ne daje ništa dok to ne uveže. I nažalost, eto ta moja tada javna, ovaj, da kažem, opomena, čini mi se nije ona dobila mnogo na značaju. Naravno, stvar, imam časnih ljudi u politici i uvek će ih biti, ali mnogi su na raznorazne načine upravo od tih rđavih i opakih ljudi i od jednog režima koji je to negovao, upali su u te zamke i ucenjeni su. Znači, jedan pratilac korupcije jeste ucena. Vi u stvari preko nekoga dela nekome nešto date, podmitite ga da bi vam nešto uradio, a onda ga u isto vreme, vi ne samo što dobijete, nego u isto vreme ste vi i ucenjeni. Tako da sistem ucene je verovatno ogroman i veliki. No, to je nešto što se teško može, jel tako, znati koliko je to dobilo mere i razmere. Sam pojam korupcija, znači ono označava zloupotrebu službenog položaja. Znači u korupciji je, da kažem, nosilac korupcije onaj koji ima položaj. To je jedna definicija koju je dala Svetska banka. Znači svi oni koji imaju neki položaj i naravna stvar, ako taj položaj iskoriste tako što urade nešto što je van zakona ili propisa ili onoga kako je uređeno da taj treba položaj koristiti, on je već u problemu, odnosno on je već u korupciji. Prema tome, uvek se kaže da postoje dve strane u korupciji. Onaj koji, jel tako, podmićuje i onaj koji koristi svoj položaj. Međutim, ipak to treba razdvojiti. Onaj ko podmićuje, on će jednostavno to uvek pokušavati, posebno u onim sistemima u kojima ljudima se ne zadovoljavaju njihove potrebe. Čovek ima potrebu da gradi neki objekat, da nešto jednostavno realizuje, neki svoj interes. Ako društvo nije spremno na to da mu odgovori, onda on kaže, počne da traži načine ili kanale kako to da realizuje. E, onda mu neko šapne, kaže, taj koji daje tu dozvolu, jel tako, ako se bude njemu dalo toliko i toliko, ti ćeš dozvolu dobiti za 2 minuta. I tako se dešava. Prvo vas tamo na raznim šalterima i raznim mestima, znači gde se nalaze položaj, gde vi zadovoljavate vaše potrebe, onda vam prvo kažu, jeste, ali nemate ovaj dokument, pa nemate ovaj, pa onda činovnik ima pravo 60 dana, pa onda to znači počinje izmaranje, smaranje i tako dalje, a onda neko šapne da to, ako Peri se da toliko i toliko, to će biti. I onda to ljudi vide i to je u ljudskoj prirodi. Gde bi došao do nečega, on hoće skraćeni put. E zato upravo treba da postoji sistem i vladavina koja to neće dozvoljavati. Ali s druge strane, dobro uređen poredak će tačno znati koliko, na primjer, ima potreba za gradnjom, pa će ti ljudi koji vode tu, to, da li je to opština, republika ili neki veliki grad, oni će odmah naći neko zemljište, srediti ga, urediti ga i omogućiti ljudima zadovolje potrebu. Ne budu li to uradili, onda će se krenuti ovim drugim putem.